Radio Beograd, dramski program. Jovan Sterija Popović, Pokondirena tikva, repriza. Šta su ovi naši spisatelji naumili? Čuje se glas u društvu gdje se karte dele, čaše cede ili se uz muziku igra. To ne dadu nam ni danuti, nego knjigu za knjigom. Pa kakvo je ovo čudo, pokondirena tikva. Pokondirena tikva, gospodo moja, je takozvano veselo pozorište, koji sam ja dole nižajše potpisani, sočiniti šasti imao za vašu, ako se izvolite čitati, kako polzu, tako i zabavu. Gospodin spisatelj, gospodin Ferfaser. Na službi frajlice. Jednu reč na uvo. Izvolite, gospodice. Ali umgota svilan, pa što su vam devojke i žene skrivile te toliko na njih atakirate? Tako ste nas u laži i paralaži napali sjelicu, a sad nam opet femu predstavljate. A što na modu vičete, sami se izdajete da vam je plitak mozak. Jer kad bi se vi sad onako obukli kao što se vaš ded nosio, pa što mislite, da li bi vam se i vrapci smejali? Moja lepa frajlice, žao mi je što ste mene radi ta vaša mala ustanca zaoštrili. Ja na modu nimalo ne vičem, nego na zloupotrebljenije, na preterivanje. I tako, unterhaltujući vas i prepovedajući što sa kojeg gdje čuo i video, izilazi moja pokondirena tikva. Je li tako, gospodična? Vaš sluga, Jovan Sterija Popović, sočinitelj, u Vršcu 1830. Dokle će ove naše dosadne komšije da tamburaju? Ta baš lepo sviraju. Čuti ti, čuti, paorko glupa. I jedan put za svagda. Ja neću da si mi takva, znaš, kao što si do sad bila. Kakve su ti te ruke kada si od najgore paorske familije? Opet ti kažem, devojko, ja hoću nobles u mojoj kući. Ali za Boga, majko, nije li me i pokojni otac učio da nije sramota raditi? Tvoj otac je bio prostak, nije razumevao ni šta je špancir, ni šta je žurnal. Zato je Bog stvorio pedintere da oni rade, a mi da drživo jedajući zvonce, a u drugoj lepezu. Ja sam i kod uje radila. Jo, kakav uja, kakav uja. Nemaš ti nikakvog od rada čizmara. Zar on nije tvoj brat? On moj brat biti ne može. Ja opako je još vidio da ja ovako belo obučena pođem s njim izdrtim i jadnim. Idi, kukavice, na ogledalo, pogledaj se kaka si, stojiš tu ko stupa, bez midera i neutegnuta. Ja ne mogu mider da trpim. Jo, ne znam, Bože, ne znam kako ću te vospitati, francuski ne znaš praviti ko plamente. Oh, dobro jutro, želi ja, majstorice. Ja, kakva je ovo svinja. Dragi moj, di si ti taj epiket naučio da u sobu noblesa uđeš bez kucanja i bez ko plamenta? Evice, šta je tvojoj materi? Kod noblesa se ne govori ti, nego milostiva gospoja. Za Boga, gde sam ja? Ti si kuću pomeo, dragi moj. Ta ja nisam lud. Koliko sam puta dolazio dok je još i pokojni majstor živio, kad ste mi obećali Evicu. Jau, šta, mamzel, ja tebi obećala? Pa to je gurbijanstvo. Ta nemojte se šaliti, majstorice. Nego ja sam došao da pitam kakve ćemo aljine za Evicu za venčanje. Molim te, kaži ti meni s kim misliš da govoriš, a? Zar vi niste fema?
pokojnog majstor Pere Opančara žena. Takoliko ste me puta nazvali vašim zetom. Ti moj zet s ovim izrtim laktovima, ti moj zet. Jo, vuci se odavde kad ti kažem iz moje kuće, ili ću taki pandure dozvati. Ali slatka majko, ovo je naš Vasa. Neš Vasa, paorska tragu, hoćeš da se ljubiš njime. Ja, za Boga, za Boga, majstorice, imate li duše? Pa napolje se, vuci, kažem ti, napolje. Jo, šta ti tu uzdišeš? Nejko, po Orentino, jedna povelasice za koje kim, pa i ne gledaš šta je novo. Službenica, službenica, Boja. Kako ste? Gospodine. A, tu i Frajlica, tu je i ona, drago mi je. Vi Kec, Frajlice, vi Kec? Oprostite, ja nisam Kec. Pa ja nemački pitam, kako se nahodite? Ja ne znam, ama ona ništa slatka, madam Saro. Ne vospitane kao krava. Ma ništa, ništa. Dosta su vospitani, još su mladi. Juče sam bila kod gospoje Mirkovičke na ručku. Jeste ja? To je što god prekrasno. Od svega dosta. Ali sarmu što je imala. Nisam jela skoro. Pasrneći čevek i štrudla. To je što god komipa. Pa danas... Danas uzimam čest ajndlovati vas na ručak. Ja sam s najmanjim zadovoljna. Malo supe i jedno parčence rindflajša. Komi po, mikofu. Još kad bi bilo malo sarme, aj ajngemokc ne škodi. Ne. A pečenje, a to daje apetit vinu. Richtig, malo nisam zaboravila tortu, to sam baš sama mislila mesiti. O, nemojte, sve će to biti, Mikopo. Kažite mi, molim vas, slatka Saro, kako ćemo ovu moju devojčuru na nobles podići? Stoji mi ko kost u grlu. Mamzel, njoj zićemo jednog lijepog mladoženju naći od velike familije. Šapo, što kažu Francuzi. Mamo, ja odoh da radim. Da radim. O, mašere, imam jednog mladoženju. Jel? U Parizu nema takvog. Slušajte samo, on je od karaktera filozof. Filozof? Jo, molim vas, slatka Saro, gledajte, nastojavajte samo da bi se u nju zaljubio. Jo, pa to će biti Nobel. Tres volonters. On će nju vospitati, on će nju nobilitirati. Saro, kako će to biti lijepo kad ja s njim pođem u šarpancir. Pa to će biti šarman, to će biti komifo. Dakle... Ja ću za cijelo doći na ručak. Jasno. Auf Wiedersehen. Preporučujem se. Dojte službenica, madam Sara. Supica. Jeste, sve će biti komipo. Pa rimflaj. Službenica. Jaj, sir. Evicke. Evice. Evo me, majko. Evicke. Sutra ćete jedan prvi filozof prositi. Ja, a moj Vasilije? Ja joj govorim o prvom gospodinu, a ona hoće svinjara. Neću se ja mnogo tu s tobom rezonirati. Kaži komifo. Šta je? Kaži komifo, isčula? Kaži komifo. Šta? Ako svaki dan... Šta je to, komivo? Kažem ti, ako svaki dan 20 puta, 20 redi, ne čujemo tebe ovu reč komivo, nego komifo. Nisi majči, znaš? A neću ja nepotkovanu kravu da imam, nego devojko od moda. Mamo, ja sam Evica, moj Vasa je Vasilije, a po vama ja sam krava. Ma čo ti vrni? A moj Vasa, jeste krava, ovo je moj, jeste, jeste.
se kad se tako ponašaš. Joj, ko bi po Bože! Majstorice, joj, šta ćemo za ručak? Joj, ti skote ženski naš. Pa kako sam ti ja, majstorica, a? Kako, majstorica? Možda ti činim opanke, jel? Pa kako hoćete da vas zove? Vuti se odavde, meni ispred očiju. Ma šta ćemo za ručak? A kuvaj makar kremenje kad si taka drolja. Idi zovim Jovana. Evo me, majstorice. Medvede naš, medvede, da znaš. Ja ti više nisam majstorica, ja sam gospođa, frau, fon, ili ova mama... Ma je, o, kako vragu, Francuzi zovu, ne mogu od muke i ljutine da pogodim. Uf. Šta ste me, dakle, zvali, gospođa, hoću da reknem. Prvo, znaš, ti se nećeš više zvati Jovan. Nego? Hans! Zar sam ja konj? Jao, Hans, kaže Hans budalo, najlepši pedinter i madu to ime. Nisam ja pedinter, nego šegrt. A ti nećeš više raditi ono što će do sad radio. Samo ćeš za mnom ići, za mnom, Hans, u ruku ćeš me ljubiti i s karuca skidati. A ja. Ti su vam karuce. Biće, ne boj se. A ti nećeš nositi te aljine, nego sam ti načinila druge. Svuda unaokolo sa žutim portunetom. Ja nisam rada da se od mene pravi komendija. Ma tako, najveće gospode pedinteri nose. Dobro, samo pazi kad te viknem, znaš, ja viknem hoć. Ja neću da budem konj, makar me ubili. Ja, ovo dobro, jel hoćeš da budeš Žan? Žan! Jo. Sad me i ciganinom pravite. Ludo, pa to svi Francuzi madu. Ja neću da budem Žan! To je interpretacija! Neću! Ćuti! Ako me opslužiš, čuj, 3 godine, daću tebi 500 forincija, znaš? 500 forinata? Jasno. Pa posle da duvam u prste. Volim ja izučiti zanat pa da budem pošten majstor, nego bitanga svetska. Jogane, Jone, dobit ćeš još i Ančicu, pazi. Ančicu. Ančice, ja. Ste vi majstor, onaj gospodja, veliki đavo. Ajne grose satana. Jel da? Da. On kad ja na Ančicu mislim. Jel. Pa jeste vidjeli kako je lepa? Ja znam to. Nošio je kao struka. Karanfila, jel? Ako sad crnja, nego u našeg mačka rep. Jes, bome. Odo ja. Hans, čekaj, zar se tako od noblesa ide? Nisi mi ni u ruku poljubio. Ajde, ljubi. Majstorice. Šta je? Al su vam ruke ispucane. Jo, Hans, to nevospitano. Tram tebi. Ančice. Evo me. Ančice, da mi kupiš nešto, kako se zove, kako ga zovu do vraga, Hopmaniše tropn, znaš ono za... Ono za Hofmanovi kapi za žice. Za čini, za lice, za... Yes. Ovaj grubijan joka, znaš, tako gadne riječi govori, da se čovjeko mora do creva mutiti. Ančice, danas ćemo imati jednu važnu gošću, veliku gošću na ručku, jeste, znaš. Za ručak će biti supa s rezanci, debeli rindflajš, sarmas mnogo špeka i svinjsko pečenje. A mesto leba, belo ćureće. Biće i rozen torta, a na kralju veliki šolj kafe sa šlagom. Znaš šta to, kako sako sve pogodila. Prisluškivala sam. Ančicken, znaš šta? Ako to moje pravo ime ti meni pogodiš, milostiva gospoje. Milostiva gospoje, jel ti kazala milostiva gospoje? Milostiva gospoje. Evo ti trinket, evo ti opet trinket. Evo ti opet trinket, komi po. Komi po. Kaži komi. To nije konji po, nego komi. Tanke še, joj. Tanke še, milostiva gospoje. Pomozi Bog, Femo. Jaj, ovaj je došao da mi smradi nos. Femo, jao. Pa šta je tebi, Femo? Što si se narogušila, kopatak? Komifo, danas imam jednu osobitu vizitu i ja odo. Pa šta je ovoj mojoj sestri? Djevica. U bašći. U bašći, idi je zovi. Evice, došao.
Kog vraga, ili poludela ili se čini. Kakve su to reči? Kumi, fumi, kumi, kukanta krave vabi. Ujo! Ujevice! Pa šta je ovoj tvoje materi? Ajoj, ujo! Šta je? Ona kanda nije pri svesti. Hmm? Gledajte šta je uradila s kućom. Pa da ni 6 mjeseci nema od kad ti je otac umro. Ona hoće da je kod nje sve kao kod najveće gospode. Yeah. Kaže da nisam vaspitana kako valja. Yeah. Pa kad nisi vaspitana, ti ćeš ići sa mnom. Ja ne smem, ujo, u vašu kuću ulaziti. A zašto? Zapretila mi je strašno. Zašto kaže da nema brata čizmara? Šta? Ta pokondirena tikva? A šta joj je otac i muž bio? Nisu li pošteni majstori bili ko i ja? A, ujo. A šta ti je? Ujo, moj Vasilije. I njega je oterala. Ej, moja ćerko, jes da je Vasilije dobar i da je i tvoj otac još namislio da te za njega da, ali ja ti to ne mogu dopustiti. A ni za što drugo nego što je siroma. Moj Vasilije je vredan. Pa, žao mi je, ali to ne može biti. Guten Tag! Koji je vrag? Kakav je to pandur? To je Jovan. Jovan? Pa šta se tako naružio? Pa Jovane! Slušam, majstor Mitre. Pa časni te, krst potro! Pa koji te đavo nagrdi? Majstor Mitre, pazite s kim govorite. A što? Ja nisam više Jovan. Ja? Nego Hans... Džan, ili ako to ne možda upamtite, Johan, koji me šekrtom nazove, onaj je propao od moje gospođe majstorice. Ta i tvoja majstorica je sasvim poludela. Dosta je bila pametna. Evo je dolazi. Ajde, Mojevice, od jeda neću moći čitav dan jesti. Idite vi samo, ostavite vi mene. Jean Santum der Bajur tu. Dec, sad Jovane... Jovane, ne parle Francuz. Pravo sam ja, majstor Mitru, kazao da je poludela. Johan Jean, moram i tebe da dam učiti francuski. E, to mi samo fali. Saprtu der fo. Vidiš da nije teško. A, znaš šta je božur? Kako ne bi znao kad nam je puna bašta božura? Saprbu, to je francuski brajtro. Aj sad kaži božur, moda. Bežur, ležur, medam, nedam. Jole, sružes, vidiš kako je lako. Capr, džabal, sundir, susus, pardon. Jo, kako je lepo, vidiš kako je lepo, Jean. Sad se sve francuski govori. Jean Tangensen, možeš ići. Vaso. Kako sve miriše u bašti. Pa mjesec je maj. A trava topla, meka. Kako naši susedi lepo tamburaše. Eh, Evice moja. Moj Vaso, ti mene nećeš moći uzeti. Sad hoće majka da me da za nekoga filozofa. A šta će tvoj uj, uj, ujak kasti? I on mi ne da da za tebe pođem. Ma to ne može biti. Cijela istina što ti kažem, a svu ti manu nalaziš što si siroma. Ne boj se ti, Evice, dobit ću ja novaca. Vidiš? Ovdje 12.000 forinti. To je samo artija. Ma to je znak da sam metno u lutri. O, Bože. Ja ću svaki dan po 3 puta metanisati. Sam da dobiješ. Onda mi jamačno neće tvoj ujak ratiti da tebe uzmem. Ti si moj, Vaso, evo majke. Osistos, Osistos, nije li dosta što se na balu grle, nego i po buđaci, a? A ti, kukolju, od paura,
Jo, nisam li ti zapovedila da se ovamo ne dovlačiš, vid kakav je. Propali mu lakto, joj. On ima novaca, majko. Sad ću ti zube izbiti bez zabradiće. Jedna, a tebi nitkove posljednji put kažem. Ako se još je dared, zatakne se ovde s njome i ćupat ću ti svu kasu. Sluškinje traži, a ne dira u ćerino noblesa. Evice, bite u sobu! Zbogom vasu! Evice, zbogom! Izvolite, uđite. Iz Gefelih. Gospod Ružičić, ovo je kuća gospoje od Mirić. Što ona časti, nečasti ni jedna. Osobito je za nobilitetom poginula. Sada se zaljubila u muzičke kutije, samo poslušajte. Kako ste vi visokih nauka, to će biti za nju apropo. Nebo grmi, zemlja strepi, sunce sija, trava rasti, slavu i peva, ševa trepti, a duh stihotvorca leti preko polja, preko brega, preko vazdušnoga snega, na visoki Parnas, gdje se izvija ljubki glas. Gospoja od Mirić ima jednu prekrasnu kćer koju ona usrećiti želi i budući da ste vi... Samo blagoumiljeno nimfa i gracija obajanije može Ružičićevo sušćestvo voshititi. Budući dakle da je ona vrlo bogata, ona je naumila svoju kćer za vas dati. Kad Ružičić u sodružestvu boginja i gracija kolo vodi, oku je neponjatno, umu nepostižno. Ostavite se vi toga, mon frer, nego da pođemo k devojki. Bili se privoleli nju uzeti. Samo lepo lice može moje srdce občiniti. Dakle, da dovedem frajlicu. Samo je vi dočekajte modern. Nemojte tako visoko govoriti da se ne uplaši, jer je devojka mlada. Nek se naše lepotice bele kartidžije neka karte dele. Nek čirjanja koti svoje novce zaljubljene, nek okreću lonce, kom je milo, nek se ženom tuče, nek se tuče i za ko se vuče, ne zavidim, na čast svakom svoje. Moja je sva slava, stihotvorstvo moje. Dolaze majka i čerka. Aj, čerka. Ovo je moj rođak, Svetozar od Ružičić, koji je filozof i pesnik. Yeah. Kao što je penorodna Venus carica olimpijskih boginja, tako je i Ruža carica poljskih cvetova, tako je ime Ružičić, car na vrhu Parnasa, a Svetozar svetlo ozarava ime neuvjadajemog Ružičića. Komifo! Gospoja od Mirić, za koju sam vam kazivala da je vrlo nova. Osobito što se jela i pića tiče. A ovo je mada moj zel Evica. Evisken, Evisken Moliću, to je njeno pravo ime. Zdravstvo, cvete ljubavi, orošeni strujom nimfa. Zefiri amora, oko tvojih persiju lete. A sjajno pune oči tvoje strelu Kupidonu zatupljaju. Mamzel, Artikaj ti ziskuje da odgovorite na kur, maheraj. Ojde, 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 što mamo, paorko jedna, zar sam te malo vospitavala? To pusti me. Kaži bažur, kamo bažur, komifo, le suše s njou, zarvaćeš do veka, da me sramotiš. Ja nisam ništa razumela što je ovaj gospodin govorio. Da ih ostavimo same, on će nju jamačno doterati. Te će joj se uslabiti nobilite. Uj, uj, kamo sreće, slatka Saro. Ja sam zaista nesrećna mati. Ne starajte se ništa, ovo je filozof.
nas kao stare persone čeka po jedan šolj kafe. Jeste. A vi se međutim unterhaltujete. Evitsken, komi fo, ti ostaješ ovdender, samo sender pametno vladajder. Sprekte pisli Francuz, mamzel. Projekte pisli Francuz, jel čuš sad govorim? Komi fo, kohan? Moje ushišćenije, gospoj Otmirić. Imate lepu muziku ti iz Beča, nek nam daruje naslaždenije. Šta je život bez ljubavi, nego nemi stubovi, nego oči bez vida ili devojka bez stida? Blagozračna, Heleno. Moje ime Evica. Ti si Evica, no zato opet Helena. Devojka, no zato opet boginja. Oprostite, ja nisam boginjava. Junonin, soputniče, prekrasni paune. Imaš li ponjatija o poeziji? Molim, tako ste vi? Ja sam onaj koji u romanima kurjake krotke, a magarce pametne pravim. Ja sam onaj koji mnogo redi kazujem, da žene mnogo ne govore i da mužu za ljubov i život svoj žertvuju jednim slovom. Ja sam poeta ili stihotvorac. Ajo. Od moje volje zavisi sredstvom basne pretvoriti vas u skakavca, u slepa miša, u guštera ili sasvim vam život uzeti. Heleno, stani! Tako je Dafna bežala od Apolona i pretvorena bila u lavr koji se stihotvorcima nadar daje. Ako Boga znate, pustite me! Dafno, moje srce, za tebe kuca, Heleno nebeska! Mamo, mamo, pustite me! Ja, ostavite me, ja, mamo! Šta je? Šta je, mon frer? Kažite, kako vam se dopada, mademoiselle? Helenu je Juno u pauna pretvorila. Lep je paun i krasan, i s perjem se diči, ali bi se postidio da zna kako kriči. Kaže, besmertni Dositej Obradović. Imate pravo, nevospitana je, nego... Mati je druga žena. Ona i vas na ručak poziva. Kažite vi meni pravo, ali samo pravo, moj frer. Kako vam se dopada, gospodin Odmirić? Troja pada, no Hekuba živi. Da kao sova unučad preživi. Ja sam vaša tetka. Imam jedan lep plan. Da uzmete gospoju Odmirić za ženu. Oh, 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 nebo plače, zemlja se otvara. Da Hekubu u objatija primi. Jesti piti, mon frer, to je ljubav. Manite se, vaši gracija. Hoću tek. Tako mogu ja, moja sočinenija, izdavati. A hoćete, hoćete, mon frer. Muze pokoj ljube. A evo je, remarkabl. Komi fo. Gledajte kako ste srećni. Kako ste alo boner, frau von Mirić. Gospodin filozof, moj rođak, koji se u Parizu mogao ženiti. Moj rođak, ja se dičim. Sklonio se. Hoćete li moći pogoditi? Što? Sklonio se. Uzeti moju čer. Manite frajlicu, ona je još zelena. Sluta je ona, ne zelena. A šta su gospodin filozof se sklonili? Ja vas mogu pozdraviti, le bon ton. Vi ste supruga gospodina filozofa. Jo, gospod filozof, gospod od filozof, dakle, vi sa cijelom mislite. Ja s oblaka silazim i tebe za mene nalazim. Kako se francuski uzdiša samo? A la bonheur, gospod filozof. Joj, kako će oko mene moje komšinice puziti, kako će me nazivati milostivom gospodom, filozoficom. Ali hoće li mladoženja kakav dar dobiti?
Tad ala bunar, od moga pokojnog muža ostalo je dosta stvari. Sad ću i doneti, omak. Mon frer, kako vam se dopada? Zla volšebnica pretvorila je lepotu Helene u rugotu Hekube. Vidite, kolika i kakva razlika između nje i njene kćeri. Gospod filozof, evo mi gospod filozof, Labunar, vi ste moj, a ja sam vaša. Evo, darivam vas sa ovim satom i burmuticom. Hvala. Kako krasan poklon. A mi idemo u kujnu da vidimo šta se tamo radi. Yes. Da se ne presoli supa. Yes. Yes, da se ne preprži. Joj. Da se sarma. Sarma, da, je. Treba, jeste, završu. Doviđenja. Doviđenja, Labuna. Auf Wiedersehen, adieu. Milostivi gospodine, na službi. Ima li šta da se popije? Grlo mi se osušilo. Ima, kajsija bojevita, gromovita. Tu je na komodi, izvolite. Ko ste vi? Gospodine, ja sam bio šegrt Jovan kod moje majstorice. A sad sam postao bedinter Hans. A, bi li mogo ovaj sat i burmuticu gde god založiti za 10 forinti? Ako mi što god date... Mogu. Ne staraj si ja. Daću ti forintu. To je lepo, ali bi ovo bilo za mene... Šta je ovo? Soderzito, to je obligacija reskonta za onu forintu. Ajde, ne branim. Uže dijelo sovršeno jest. Ovome nikome ni reči. Ni reči. Ni reči. Ni reči. Reči. Škajmort. Aj, slatka Saro, kupila sam još jednu muzik kutiju. Ovo je iz De Pariza. Slušajte. Ko mi fo, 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 ko mi fo. Apropo, madame de Ružičić, kakve ćemo haljine za venčanje? O, ja sam, slatka Saro, 20 pari naručila. Moram još 3 za jašenje. Amazon, Klajda, čarva. Jeste, opet si mi došao na vrat. Femo, joj. Došao sam da te pitam. Sađi. Da šta si poludila, te praviš tu komendije po kući? Šta si se narogušila ko patak na kišu? Je to lepo što činiš, je to pametno? Gavi foka, mi foka, foka, foka. Ovde se samo po modi peva i govori. Ta djavo ti odno i tu modu, kakva te moda snašla nesrećo, kad ti stoje ruke ispucane kopanjevi. Ko te vospita na modu? Valjda što si služila. Sram te budi, obajgoro jedna. Lepu si mi čest učinila i celoj familiji. Uj, ser su, ser, latka saro, ser tu, ser, ser tu, ser, ser su, joj. To ko uzmem toljagu, znaš? Uj, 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 sad ću ti ja dati ser. Šeper, te leper, peper, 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 ti krsti, ti krmaču jedna. Obezobrazila si se, kovaška. Ja, krmaču, jota, ja ovo neću u moje kući trepiti. Vrš iz moje sobe. Što? Ginaus, aport. Što ti ćeš me još istarati? Bilo, a ću da ti odra marš. Ja te ne pripoznajem. Ja ću te istarati. Samo sam ja došao da uzmem Evicu. Pa onda, kad zapitam za tebe, možeš se pohvaliti. Izar, tuzar, čužer. Ti ćeš moju Evicu uzeti. Da nego šta tu? Ajde. Da šta? Da je načinjik takvom, pošto si ti. Kakva sam, takva sam, za sebe sam. I ona je moja,
Ne dam je i vidit ću ko se smije usuditi od vesti. Jel? Jeste. Da vidim. Samo smijem li ja? Samo idi, samo idi. Da samo priskupim. Pa ću ti oba dve noge prebiti. Jo, nesreću jedna. Slatka saro Boga mi, paorska rođova. Jo, paorska rod, nikad me neće Bog od njega kurtalisati. To je veliko grubijanstvo. Ne bi li dobro bilo, malo prođi se, dok kafa gotova bude. Mala bunar, Zlatka Saro, to će biti komocije vrlo prijatna, ala bunar za jauzne. Dakle, izvolite vi prvi. Ne, vi prvi, vi ste gača. Vi ste blagoradni. Komifo, cili mu pleko mi bo. Neće biti po tvome, to ti poručuje tvoj brat Mitar, da znaš. Što je lepo u bašti. Ju, kako lepo braća Satirović tamburaju. Vasa mi je obećao ovamo doći. Bože, kad ću ga mojim Vasom nazvati? Onda ću mu tepati. Vaso, Vasice, Vasilice. Što to tamo šušti? Evice! Moj Vasa! Moj Vasa! Evice, pst, moja lepa medena šećerna, Evice, odi, odi, ajde, Evice, Vaso. Smokvena, cuker pokerajska, Evice, da te poljubim. Još jedan put, još jedan put. Ja sam srećan, ti si moja, ja sam tvoj. Ti kada nisi pri sebi? Šta ti se dogodilo? Još pitaš, 12.000 forinti, pa to će biti život, pa to će biti... A gde su ti novci? Daj reškontu pa ćeš vidjeti. Kakvu reškontu? Ja sam je kod tebe ostavio. Nisi ti meni nikakvu reškontu dao. Kako ti nisam dao kad je ostala u tvojoj ruci? Ta kako izgleda? Ona plavetna artija što sam ti dao. A, tu je, tu je, ona je u burmotici u ladici. Vaso, ubi me. A gde je reškonta? Izgubila sam. Šta ću sad? A ti si magarac, što si mi je dao? A ti si magarica što si je primila kad nisi bila vredna čuvati. Ja ću skočiti u bunar. Ja ću se ubiti. Ja luda što sam je tamo ostavila. A di si je do 300 vraga ostavila? U burmutici. A moja nesrećna mati dala burmuticu filozofu. Šta? Filozofu? Kod filozofa moja reškonta. Vaso, meni nešto na pamet pade. On je meni i tako prosio da se učinim u njega zaljubljena. Valjda ću mu lakše moći izvarati reškontu, a? Evo ga, evo ga gde ide, baš dobro. Idi se skloni dok ja s njime završim. Izgleda da je malo popio. Evice, ja ću biti blizu, jes čula? Blestašća ja, Heleno! Službenica ponizna, svetli gospodin filozof. Mir tebe, Heleno! Očesa tvoja, zvjezdonosno, bleščat! Meni je vrlo žao što ne mogu vašim jezikom govoriti, no ja ću se postarati da što skorije naučim. Izjašćno, izjašćno! Koje različije među jeja i materi jeja? Ja nisam znala ceniti filozofe, no sad kako sam razumela kako su u velikoj slavi i česti, volela bih i sluškinja biti kod filozofa, nego za sebe prva gazdarica. Ne podobajet li se i soputniceju biti života Svatozarja Rozičića? Visokorodni, gospodin filozof, kad bih srećna bila još jedan put vaše oči na mene obratiti, volela bih više nego najlepši vikle. Heleno moja, lice tvoje dižete daže udivljenija. Dopusti, preljubna ja, Heleno, da to žestvo ovo poljupcem ukrasim.
To ćete onda moći učiniti kad srećna budem vaša žena. Ne biti žena, vozljubljena ja, Heleno, no nimfa, ljubljašča gotija Svjatozarija. Ja se radujem i zato želim da vam kakav dar poklonim. Najvispreniji nebadar jest stihotvorstvo. Molim, jeste li što od moje matere dobili? Mati jest panj stari sa svojimi dari. Niste li kakvu burmuticu dobili? Dafno moja, zri moje lice, nedostojno tože burmutice. A gdje je ta burmutica? Otišla je vo svoja si. Joj, teško si ga meni. Službenica, službenica, kako pa vi sami? Gde ste li vi bili, ko mi fo? Prošetak se po vašoj bašti, veliko lepije, i sretoh, nimfu, blestjaščuju. Kolero, zemli, lice tvoje jest predjel rugoti. Što? Moj gospodin rođak ima bolje sve visoko govoriti. Ma ko vas je sad razumio? Kažem za gospoju Mirić kako izgleda. Kanda 21. dete doji. Jo! Šta, gospod filozof, šta vi govorite? Jedva čekam prste. Ustupite kćeri vašoj sladost bračnog vjenca. To je interpretinacija tako što god meni u oči reći. Ja moju čer ne dam. Bićete prevraščeni u blato. Licijanci. Silons. Ja mislim da se naši zaljubljeni nećeju pozvađati. Rozičić ostaje pri svojemu predprijatiju postojan. Nemojte praviti komediju, mon frer. Muza moja, više za previsprenim tragedijama težiti. Ne želi za tihotekušćim komedijam. Gospod filozof, pa zašto sam ja po 3 sata namještala usta na ogledalu? Ne gnjevajte si ja. No, az vam kažem, da az ne mogu privoliti ja da s vašeju rugotoju ne provodim. Svjatozar Rozičić, pjesnoslovac, dostojin jest da lepšu uzme. Ta 300 te vraga, znaš? Ne želite se vikati, on ima takvu narav. Neće on mene sramotiti, ale ga vadele. Napolje iz moje kuće! Ne bančiš! Imaš li ti pameti? Opet ti dašo da mi smradiš nos! Da ti nije muž dosta novaca ostavio, nego i stvari da zalažeš? Šta si imala šiljati ovo kod mene, ovaj sat i burmudicu? Što je tebi za to što sam ja to drugom poklonila? Poklonila, nesrećo, a jesi li stekla? Šta traže ove stvari kod mene? Za 10 forinti? Šta? Pa to nije istina. Nije istina? Nije. Jovane! Jovane! Izvolite! Govori, otkuda ti ovaj sat i burmudica? Ja ne smem da kažem. Ne smeš! A ko ti je gospodar? Govori kad te pitam. Dao mi je ovaj gospodin filozof. Aha. No, moja lepo sestro. Da sad? Ja sam njemu sat i burmuticu poklonila. A zašto si mu poklonila? Jer sam ja htela poći za njega. A ko je on? A šta je on? Otkude je? Az... A? Jesm pjesnoslovec. I to veliki. Ovo je lud. Ovo je fantasta. Fantazija jest dar nebesnago sušćasta. Šta? Ovo se još pali što je fantast. Na moju dušu lud čovek. Aujo. Dobro kad smo vas našli. Dobro je. Molim vas. A što? Vi nam pomozite. Što? Moje Vasilije dobio lutriju. Jes. Ali je reškonta u ovoga gospodina filozofa. Jao. Zašto vi ne date momku što je njegovo? Da pretvoricija v kamen moje tijelo, ašće znam za kakovu reškontu. A nije li vam moja mati dala s burmuticom? Dalo. Jao. Vasno moja.
Zri moje lice, nedostojno, tože burmutice. Jo, moj lepi 12.000. Ujo, slatki, nemojte ga puštati, nije mala suma. Naterajte ga da nam vrati. Daćemo i njemu što god, jel da vas? Sto, Burinki, sto, samo da nam da. Dakle, napolje s reškontom. Faraonovi potomci, razumijete mi ja? Ne znam ni za kakovu reškontu. Ne znate onu malu plavetnu artiju ispisanu? Nikako že. Da ne bude ova. Da je slatki medeni Jovane. Od Jovana reškonta, joj, kako si je našo? Pa dao mi ovaj filozof. Dao sam mu. Priznajem, Jovane, slatki Jovane, 500 forinti, ma to je malo, 1000 forinti imaš od mene. Ti si mene srećnim učinio. Majstor Mitre, ovde imam 12.000 primiti. Jesam li sad zaslužio Evičinu ruku dobiti? Jes, jes, moj sinko, ti si uvek pošteno, Vlado. I samo ti škodilo što novaca nisi imao. Jel, ako ti ovaj... koji neke čudne reči lupeta. To je Svetozar Ružičić, filozof. Svetozar Ružičić? Čeče, da ne bude taj što je služio dućanu kod Jelkića. Šta? I štetu činio. Bože, da ne moš biti. Posle nekako na nauku dao. Femo. A ko ti je to do tebe? Otkuda je ta opet? Ja sam gospoja Sara od Mladenić. Yes. Supruga pokojnoga gospodina Mladenića, koja sam čest imala kod grafa i kod grafice Švarc na desnoj, vrlo redko na levoj strani biti. Sve mi pada na pamet. Koliko se je puti vidio kad sam pokojnom grafu čizme pravio. Tu je ona bila kuvarica. Moja Febo, stidi se. Kako si društvo izabrala? Zlatka Saro, može to biti mašere? Ma šeri nobl, šeri a la francese. Ko je nobl? Ona je moj. Sara je moja. Ja sam vaša. A ko nije? Marš, aport, Vasilija napolje. Milostiva gospoja, komifo. Ja imam 12.000 komifo. Samo mi dajte Evicu komifo, mogu biti nobl. Što 12? Šta vi mislite, frau Mladenić? Oh, charmant, ma chere. O, komifo. Zar to nisi odavno kazao da si nobl, pa bi dobio Evicu? I ona je moja, komifo. Uj, samo pod ugovorom da s njome francuski govoriš. I turski, ako hoćete, samo kad je moja. Da vidimo. Aj sad, les fines, les amours. Aj, kaži. Lius, puius, bonus, asinus. Porcus, mus, urbanus. Bravo, Vasiles, ti si moj zet. Za celo. Nobles luktenit. No, sad vidim da si pametan, Vaso. Sjurka mi ne moš drugače, nego magareći. A ti, Femo, pođi za gospodina filozofa. Nek ide bestrago, ja ga ne trebam. Majstorice, sad imamo mi dvoje proces. Šta? Kažete vi meni, ko će mi platiti što sam bio kod vas pedinter? Jer kako vidi majstor Mitar, neće me više ovako kupiti. A ti da radiš, nitkove, a ne da se skitaš. A i meni ste dosta dužni, milosti, ako vas svoja. A ti da ćutiš, Ančice. Ali moja služba... Jovan ima od mene 1000 forinti. E, ali mi je majstorica još i Anču obećala. Bože, ako spopadnemo onu toljagu, sad ću ti Anču dati, te ćeš se krstiti. Nitkov!
Kad svršiš zanat, onda se može ženiti. Ali onda, mogu li uzeti Anču? A mogu li se ja onda udati za mog jocu, majstorice? Da, možete, možete, uzimajte se, šta marim? Bravo, ajde, bravo, Ančice moja! Juhu! Juhu, Jovane moj, Jovane moj! Ti si moj Žan, ti si moj Žan! Jocu, moj lepi, konjifo! On je konj, Mikofo, Mikofo! Femo! Miko, Femo, ajde, šta je? Pamti srpsku poslovicu. Kad ti se tikva pokondiri. A vi, gospodin filozof, šta li ste da i vam ako prosto god kažem? Čovek, ma kako da je učeni školat, ako nema pameti, pameti, sve je badava. Ajde. Rozičiću, ti dosjagneš bezčisleni vijeki, proslaviv si ja meždu čelovjeki. Slava tvoja ostane do konca, spodobiv si ja lavrovago vjenca. Veselo svatovi! Proveo sam svirce! Nikofu! Vidiš, Femo, vidiš kako ti se slavi kuća. Les dobles! Les modes, jel, juhu. Jel, ne, Femo, kaži ti sad nama, ostaješ li ti i dalje tako pokondirena i luda? Ili ćeš biti kao mi? Ej, libri pruder, libri pruder, ja sam već isterala želju za noblesom. Sad hoću malo da budem prosta, da vidim kako se i prosta živi. Hvala Bogu, hvala Bogu. Jedva joj nađo leka. Adijes mašere, adijes nobles, adijes žurnale. Ja ću malo u kolibi da živim, da mogu posle preći u dvokatne kuće. Adijes, žurnal! Adijes! Adijes! U seriji Radioteka slušali ste reprizu dela Jovana Sterije Popovića Pokondirena tikva. Uloge su tumačili Branka Veselinović, Maja Dimitrijević, Marica Vuletić, Lepomir Ivković, Tihomir Stanić i Ivan Jagodić. Lektor Radmila Vidak, muzički saradnik Predrag Stamenković, ton majstor Zoran Jerković, reditelj Miroslav Belović. Producent dramskog programa Aleksandra Rajić-Žikić, urednik emisije Jovan Đurić, urednik repriznog programa Melina Potakoljević, produkcija dramski program Radio Beograda, maj 1994. godine.